Mi radimo neprekidno od nedelje, od 6 uveče. Imamo dve garniture, dve ekipe koje se stalno smenjuju na 12 sati, tako da nismo stali sa našim aktivnostima. U ovo vreme nas je podsjetilo malo na prošlogodišnju zimu, dosta snega i niska temperatura. Mislim da smo uspeli u našoj nameri da omogućimo bezbedan saobraćaj i bezbedan prolaz pešaka na našim javnim površinama. Niska temperatura nam je zadavala dodatne probleme, tako da smo pokušali sa velikom količinom soli, bacili smo 20 tona soli, što je u nekim blažim uslovima, u nekim blagim zimama, polovina zimske potrošnje. Mi trošimo 40 do 50 tona u toku zime i mislim da smo uspeli. Građani će na kraju o tome suditi. Normalno da smo zahtevali, kao i uvek, dodatni oprez i u saobraćaju i kod pešaka, da ljudi budu strpljivi. Očekuje se i u toku noći i sutradan vrlo niska temperatura, čak do minus 20, što može da izazove poledicu. Mi tu stvarno ne možemo da učinimo ništa. So, znate da ispod minus 5, minus 6 stepeni ne deluje, ali se trudimo da pročistimo sve te prolaze i da ih pripremimo za taj minus, da do poledice ne dođe. Ono što mogu da primetimo, to je da se saobraćaj odvija bez nekih posebnih teškoća. Ali takođe je važan saobraćaj pešaka. Ja sam takođe jutros rano mogao da primetim, kada sam pošao na posao, da je ono malo vozilo Bobcat očistilo prema dečjim vrtićima glavne te saobraćajnice i tu uglavnom ne bi trebalo da bude problema. Da, oni delovi trotoara koje mi održavamo su pročišćeni i u redu su. Stalni je i opet je taj isti problem sa trotoarima koje trebaju da održavaju sami građani i vlasnici lokala. Ali, kažem, čini mi se, ja možda sam nešto malo i subjektivan, čini mi se da i pored ovakvog kijameta i nevremena, da se može bezbedno da kreće gradom. Ja često govorim da mi preduzmemo sve moguće mere, svo ljudstvo nam je tu, sva mehanizacija, a efekti zavise od i tih vremenskih uslova. Ipak nije bila mala količina snega, palo je podosta. Taj minus nekad zna da obezvredi naš rad, ali čini mi se da je situacija dobra i da ljudi uz dobar dodatni oprez mogu slobodno da se kreću.